Poštovani gledalci, ovi momci i ova fina dama, Jovana, pobedili su na ovogodišnjem Zaječaru, na Zaječarskoj gitarijadi. Zovu se Leja Velikana, jedan od momaka dolazi iz Aranđelovca, ostali članovi benda su iz nekih gradova iz Srbije. Jovan Đukić je naš Aranđelovčanin, nekako najviše zaslužan što je bend odvojio malo vremena da bude sa nama, a Baša je frontman, pa evo Bašo, da tebi prepustim uvodne minute ovog gostovanja da predstaviš ostale članove benda. Ovako, mi smo Aleja Velikana, zvanično bend iz Beograda, tu je Jovan Đukić, kao što rekao ste, iz Aranđelovca, Jovana Novaković iz Zemuna, Nikola Dragašević iz Nove Varoši i Aleksa Prljević, koji je inače iz Užica, ali živi u Zemunu 10 godina. Da, ja sam Aleksandar Branković, Saša Baša, to je kao umetničko ime, ja sam iz Obrenovca. Iz Obrenovca, gde ste inače preksinoć imali dobar koncert. Da, fantastično. U Obrenovcu na festivalu Oslobađanje. Inače, pobedili ste i osvojili ste neke nagrade i na nekim drugim festivalima. Evo da pomenem neke od njih. Kao najveći takmičarski uspeh, naravno, pobjeda na Zaječarskoj gitarijadi, ali pre toga nagrada u finalu Dema Festa u klubu Fest, treća nagrada žirija i prva nagrada publike, pobjeda na 37. majskoj gitarijadi u Požarevcu. I ono što moram da istaknem, po meni je velika pobjeda kada te pozovu kao mladi bend da nastupiš na Exitu, a vi ćete se pojaviti na Exitu 15. jula. Tako je, mi smo se prijavili preko Exitovog konkursa, poslali smo tu prijavu i odabrali su nas u moru bendova koji su se prijavili, odabrali su naš bend da sviramo na Petrovaradinskoj tvrđavi. Aleja Velikana postoji 2 godine. Tako je. Kako ste se vi našli, kako ste saznali jedni za druge, kako ste počeli da radite? Pa razni spletovi okolnosti su bili u opticaju. Naime, ja sam imao tu prvu ideju kako da osnujem bend i imao sam sve zamišljeno otprilike kako bi to trebalo da izgleda, te kasnije se to razvijalo. Naime, prvobitno sam počeo sa svojim najboljim drugarom Lazarom Pantelićem, s kojim sam hteo da osnujem bend. On svira klasičnu gitaru i priča je trebalo da nastavi sa njim, međutim on je kasnije odustao od priče. Sad, spletovi okolnosti su čudni kako smo došli jedni do drugih. Evo, mogao bi neko od njih da ispriča. Evo, Nikola je najbolje zato što sam prvu Nikolu i Jovana upoznao. To je išlo sve preko naše drugarice Teodore, pošto smo ona i ja polagali prijemni na glumi, na FDU, koji smo bezuspešno položili, nismo ga ni položili. I mi smo se tu našli i onda smo kasnije upisali pravni fakultet zajedno i ja sam tu pokrenuo neku dramsku sekciju, ona se tu našla i posle par meseci mi je rekla kao imam nekog druga koji pravi bend, vi ste jako slični, možda bi mogli da se uklopite. I to je to što se tiče mene i Baše, a Jovan je upao preko našeg zajedničkog druga Željka, koga pozdravljamo ovom prilikom, jer su oni i Baša polagali prijemni na režiji, pa su se tu upoznali i to je tako. A Jovana i ja smo isto kolege sa pravnog, pa smo imali neku ideju čak i pre Aleje Velikana da imamo bend. I onda su se samo kockice poklopile, ona je došla u bend i to je tako. Dalje je sve istorija. Koliko ste ti imala nekog prethodnog muzičkog iskustva pre nego što si ušla u bend? Ja sam završila srednju muzičku školu pored gimnazije redovne. Bavila sam se klasičnom muzikom više 10 godina, što podrazumeva je takmičenja, razne koncerte i tako dalje. Ali sam nekako od uvek imala želju da budem u bendu. To mi je bila želja od malena. Tako da, eto, kao što je Nikola rekao, kockice su se poklopile i nekako u pravo vreme je sve počelo. Dobro, rekla si, klasika je nešto što je bilo deo tvojeg odrastanja, što se tiče nekog rock'n'rolla, koga si volila posebno da slušaš? Pa, ima tu raznih pravaca, ali ajde da izdvojim, mislim, i moj način sviranja se svodi na to, Dorsi su nekako obeležili moj život. Ray Manzarek. Ray Manzarek, da, ključna figura. Uz njega može i John Lord, Richard Daniels iz Pink Floyda, tako da, ta 3 benda su ključne. Dobro, evo Jovane, da tebe pitamo, kako te slušaju ovi ostali članovi benda, obzirom da ti držiš onu veliku bas gitaru, pa možeš malo da ih juriš po sceni? Ja sam im najmlađi u bendu, tako da, ali ipak ja držim svoje mesto sa svojim kreativnim umećem i muzičkim isto poznavanjem. Mi ga čuvamo kao malo vode na dlanu. Aleksa, kažu da bend u stvari drži ritam sekcija, dobar basista i dobar bubnjar. Da, slažem se.
Apsolutno se slažemo. Ja sam ušao u band pre 6 mjeseci i tako band je krenuo da funkcioniše u nekom pravom pravcu je krenuo i sad je sve super. Sad, kako će biti dalje, ne znam. Koji su neki tvoji muzički uzori? Koga si slušao dok si bio mlađi? I danas slušam Led Zeppelin, slušam Sabate, slušam i Dorse. Svašta nešto, ja sam uglavnom u tim nekim 70-im godinama, mislim, meni je Bonham omiljen bubnjar, što se možda i čuje, nadam se. Što bi si po frizuri rekao. Što bi si i po frizuri rekao, da. Veoma si brz, Aleja Velikana, nastup na Zaječaru 2018. godine, takmičarski nastup u samom finalu. Bašo, jesi zadovoljan ovim nastupom? Pa u principu jes, svakako moram biti, pošto je bilo 25 do 30.000 ljudi, koliko su rekli, ne znam, ali fenomenalan osjećaj. U to superfinale ušlo je 5 bendova, tako? Da. A najozbiljniji konkurenti su vam bili? Bili su, podsjetite me... GMO, Amnezija, Kornix, Nevina obećava i Aleja Velikana. Aleja Velikana. Odlično. Bio je jako dobar žiri. Peca Popović je bio predsjednik žirija, tako? Veliko je zadovoljstvo svirati pred takvim imenima. Peca Popović, Nenad Kuzmić koji je urednik Radija 202 i bio je Milan Đurđević. Da. Iz Nevernih beba, da. Dobro, fina ekipa. Jeste se plašili, ste imali malo tremu? Pa u principu ja lično ne. Više uzbuđenja, zato što nikad nismo svirali na takvoj bini. Najveću tremu smo imali od Tonca, Nikole Vrankovića. Da, to je bio problem. Zašto veoma poštujemo njegovu muziku i ostavili pa pogotovo, da, svi članovi benda. A sa kakvim ambicijama ste otišli na Zaječar? Pa da sviram. Da, sviram. I da se družimo stvari. I čisto da vidimo Zaječar, pošto neki od nas su prvi put u Zaječaru, da vidimo Zaječar, da upoznamo neke druge bendove, na kraju krajeva da sviramo, a pobeda je u sve te beneficije koje smo imali tamo, došla kao stvarno jedan veliki poklon od kosmičkih sila. Čekaj, si dobio ti Stratokastera? Ne, dobio sam. Opet? Dobio si? Trebao si da poneseš da vidimo to. Pa u kolima. Inače, radi se o kopiji, ali je ručna izrada. Ručna izrada, da, to je Zebra custom made gitar i pozdravljam Danka ovom prilikom. Kakav je vrat, dobar? Lep, javorovo drvo, lep. Magneti? Magneti su okej. Sve je super? Sve potama. Odlično. Pa da, isto tako je dobio gitarista Billy Idola. Da, Steve Stevenson. Ste imali priliku da odgledate nastup Billy Idola? Da, ona mi je bio predgrupa, da. Kažu bio bolestan, pa nije mnogo dugo. Pa bolestan, ali se skidao. Otkazao je ovaj koncert u Italiji, u Nemačkoj, kako sam ja razumeo, ali nije hteo da otkaže gitarijadu i došao jako je bio bolestan. Dejan Cukić Band također nastupili na... Oni su posle nas. Oni su posle nas, da. A Party Breakersi? Party Breakersi su bili pre Bilija. Upoznali smo i sve, fenomenalan osjećaj. Šta su rekli na vašu muziku? Ko Party Breakers? Da. Nisu rekli ništa, ne da mi znamo. Nije, pa nije nešto, nisam ni pitao. Pa nismo ih ni videli. Da, pa vidio sam javno, pozdravim se. Dobro, ajde da pričamo o autorstvu. Dobro. Ti si pisao muziku za, odnosno tekst. Tekstove sam, ja uglavnom zadužen za tekstove. Koliko ima ukupno pesama do sada koje ste uradili, kompletno? Kompletno 10, 11, ajde kažem. 10-11 pesama koje već spremamo za te prve albume, EP-ove, ne znamo ni mi šta ćemo raditi. Dobili smo nagradu, prva nagrada je bila snimanje za PGP RTS album, tako da vidjet ćemo šta ćemo raditi dalje. 10 pesama je naših koje smo odradili, imamo, što reče moj gitarista, imamo 6-7 ideja već za drugi. Jel radite na zadat tekst, pravite muziku ili kako ide proces stvaranja? Nekad spontano nastanu pesme, neko dođe sa idejom, tu ideju kao nešto svira, on se uključi sa nekim tekstom i tako da spontano, mislim, nastaju kao i sve druge pesme u svim drugim bendovima. Ti radiš aranžmane? Da, i aranžmane i ovako, mislim, učestvujem u stvaranju. Nekako za muziku najviše Nikola i ja smo zaduženi, tu je naravno i Joca, tako da Aleksa koji sve to odlično isprati, tako da zaista svi učestvujemo u tome. Joca je tu da bude lep. Ne, nije samo lep, bez Joca ništa. Kakvi su vam uslovi za vežbanje? Ili imate neke prostorije?
Kakvi su instrumenti kojima raspolažete ili iznajmljujete? Ne, zapravo ne iznajmljamo instrumente, ali dugo smo bili u Bigzu u studiju gdje smo imali pojačala, bubnjeve, ali sad više nismo u Bigzu, tako sad da se grubo izrazim, seljakamo po studijima i tako da... Dobro, ali uglavnom Bigz, u okviru Bigza. U okviru Bigza ili Jugo Špeda, da, tu ima par studija koje mi posećujemo i kojima vežbamo. Na sajmu u Beogradu, da. Ova pesma koju smo imali priliku da čujemo i sa kojom ste pobedili na Zaječaru nekako definiše i vaš muzički pravac. Da. Vi ga tako i zovete, Brz, je li tako? Da, nazvali smo, ja sam ga krstio, ja sam kum tom žanru, ali ceo žanr smo razvijeli zajedno u bendu. To je posljedica naše raznolikosti, pošto svako od nas ima neki svoj fazon. Mislim, zapravo... Tako da to se nekako, onda kad se to sve spoji, nastane taj žanr. Šta to sve? Hip-hop, ska, Zapravo, definicija tog žanra je psihodelični funk. To je psihodelični funk, da se tako izrazim. Mešajina psihodeličnog roka i funka, to je to. Ali ima i punk? Pa ima pristupa, punkerskog pristupa. Delić punkerskog pristupa. nastup u pitanju. Pa da, dosta su tu punk bendovi uticali na moj izražaj. Ima tu spontane. Bulldozer pre svega, da. Ne znam, onda Sex Pistolsi svakako. Ma da, ima tu razliku. Svega, bukvalno svako od nas je u nekom svom fazonu, tako da... Mislim da je svakome teško da odredi šta je konkretno uticalo na njegovo opredeljenje. Ali ima tu različitih upliva, različitih uticaja koji se zavuku negde u podsvest i onda se samo izađu i pokažu se kad treba ili kad ne treba, zavisi. Pomenuo sam najvažnije nastupe. Koliko ima klubskih svirki? Koliko je bilo u ovih 2 godine, koliko postojite? Pa bilo je sigurno preko 30-ak. Ali mi sviramo 2 godine postojimo, a sviramo tek nešto više od godinu dana. Ja to uvijek ističem zato što stvarno za tako kratak period je zaista dosta svirki. Da, i onda dođete u Obrenovac na koncert i vaši fanovi pevaju tekstove. Svi. Budete onako zblanuti. Svi. 150, 200 ljudi koliko je bilo preksinoć. Svi su bukvalno kreću sami pesme da pevaju, to su već bukvalno naši svi drugari. Iskreno da se to desilo bilo gdje drugo u Srbiji, mi bismo bili šokirani, a u Obrenovcu ne, zato što su to naši prijatelji, mi smo krenuli iz Obrenovca, prva postava benda, pola prve postave benda je bilo iz Obrenovca, ti ljudi znaju naše pesme, čak znaju više o nama nego što mi znamo o samom bendu, tako da je bila prijateljska i opuštena atmosfera i uopšte nismo imali sad neki kao pritisak, niti potrebu da moramo da se dokažemo da smo mi dobar bend, jel? Pošto oni znaju da smo mi dobri, šalim se, i čisto, mislim, bila je jako pozitivna, opuštena atmosfera, dosta improvizacija, dosta igre na sceni i to je zaista lepo za sve muzičare. Pošto kad se ode na stranu, uvek je strana publika i uvek moraš da se dokazuješ. Ovo su naši prijatelji i pozdrav za njih. Mada bilo je situacije kad sviramo pred potpuno, naravno, nepoznatim ljudima, kao što je bio slučaj na Zaječarskoj, ali recimo imali smo par svirki van Beograda, recimo izdvojila bih Valjevo, gde su sve bili nepoznati ljudi koji su došli prvi put da čuju band, da vide šta mi tu imamo da ponudimo i onda njihova reakcija bila zaista neverovatna kako smo uspeli za ta 2 sata, tad smo duže nešto svirali. Sat i 40 minuta. Skoro. Ja bih napomenuo neke koncerte u bliskoj budućnosti, već smo za neke rekli. Ono što vas očekuje jeste nastup na Exitu, jel imate zortu tog nastupa? Posle Zaječara... Posle Zaječara sve vam je... Pa naravno da postoji odgovornost i prema publici i prema našem radu, mislim unutar benda, tako da postoji odgovornost. Znate tajming kada ćete nastupiti na Exitu? Ja ne znam. 15. Ne znamo tačno ni koja scena, da se izrazimo ovako moderno, slang, o bože, slang stage, tako da ne znamo ni bilo ni vreme, ali saznaćemo uskoro. Jel pratite Exit, jeste išli ranije? Da, bio sam ja sam bio prošle godine sva 4 dana i godinu pre toga sam bio poslednji dan. Tako da sam ja upoznat sa. Prvi put idemo kao svirač. Neka posebna atmosfera, ja sam godinama pratio Exit
i zaista čestitam vam kako ste uspeli, ipak mlad ste band. Hvala. Da, imali smo dosta sreće sa konkursima, pošto mi smo naše radove slali na milion konkursa i eto... Gde god smo stigli. Da, desilo se da nam je upala kašika u med. Pa na najboljim konkursima smo prošli. Na najboljim konkursima smo prošli. Znači imamo Exit 15. jula, pa 4 dana posle toga idemo u Banja Luku na Demo Fest i to su stvarno veliki festivali u regionu. To treba pomenuti, da. I Banatski Sokolac. To je u avgustu. Da, to je u avgustu. Banatski Sokolac. To je deo nagrade koju smo dobili u finalu Demo Festa. Rock Village. Ok, Jovane, kada ćeš band da dovedeš da svira u Aranđelovcu? Pa ja se nadam skorije. Imali smo neke planove, ali nismo mogli da se dogovorimo sve u svemu. I sad, pošto je leto, svi imaju neke, hoće da se odmore na letovanje i tako to, pa ćemo... Ja se nadam negde krajem ove godine da ćemo nastupiti u Aranđelovcu. Dobro, moram da priznam našim gledalcima da sam imao intervenciju Jovanovog oca, takođe nekada popularnog muzičara u Aranđelovcu Kosketa, koji je svirao bas gitaru, pa evo Iver ne pada daleko od klade i ti si basista. Da. Kada si počeo da sviraš bas gitaru? Pa počeo sam krajem osnovne škole, negdje u 8. razredu, pošto sam imao drugara koji je, pozdrav za njega, Arsenija, koji je svirao bubnjeve i zbog njega sam isto počeo, zato što on je svirao tad u bendu i rekao je meni da mi dobro stoji bas gitara i da bi trebao da naučim da sviram. Ja sam znao da moj otac svira bas gitaru, pa sam njega tražio da mi nabavi jednu da bi mogu da vežbam. Znači to je sada već 5 godina. Jovana, imate ludu sreću da imate neverovatne roditelje koji staju iza vas i prate vas na svim putovanjima, na svim nastupima, bar većina od vas. To u moje vreme nije bilo, ali to je vrlo zanimljiv podatak i za svaku pohvalu. Jeste, svesni smo te činjenice i veoma zahvalni na tome. Ne samo roditelji, mislim konkretno Jovanov i moji roditelji su s nama na turnejama, ali imamo podršku od svih roditelja. Zaista to dosta znači, pogotovo ovim čudnim vremenima kad roditelji ne gledaju baš blagonaklono. Mi smo jutros došli na jednu divnu ideju, to jest predložili smo im da naprave bend. Tako kako bismo mogli zajedno da sviramo, da budemo 2 benda koja će biti scenska atrakcija. Dobro, da pričamo još o izdanjima. Već ste uradili jedan spot. Šta se planira? Rekli ste da će vam PGP RTS omogućiti snimanje albuma. Šta ćete još da se dešava među vremenu? Ništa, znači prvo ćemo da ispuštimo te svirke koje imamo zakazane, pa ćemo da se bacimo na snimanje albuma i to je to. I na stvaranje novih pesama. Kada očekujete novi album, odnosno debi album da se pojavi? Do kraja godine. Pa, najkasnije do sredine 2019. Za kraj, samo da mi kažete o autorima spota, pošto ćemo ga pogledati za kraj gostovanja. Pa, autor spota smo ja, kao Aleksa Prljedić, jel? I 2 drugara sa fakulteta, Borčić Nenadi i Luka Vučinić. U pitanju je animirani spot. Tako je, stop motion zapravo. I to smo radili za ispit iz animacije i onda je Nikola predložio da to zapravo bude spot za Leju i kao što da ne. Dobro se uklopilo. I dobro se uklopilo i eto. I pozdrav za glavnog glumca spota za Dostojevskog. Dostojevskog. Bravo za vas. Alija Velikana u Nedeljnom klubu. Hvala vam još jedan put. Hvala vam. Hvala. Ćao. Veoma u mudu, glumiš zorsku ludu, razgovaraš s vas i onom bavim bacaš vodu. Neka ti tu budu, što obesiš i judu, sile merka zaka što te akaju u hudu. Lepo si odjeven, svetiš kao neven, 24/7, visok si level, u ruci red label, uvci jeli rebel, stavke od himna, Hitler i Goebbels. Veoma si brz, veoma si brz, veoma si brz, veoma si brz, brz. Veoma si brz, veoma si brz, veoma si brz, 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 brz. Je oto, oko, nje sam moto, furaš motor, zolo moto, pa si zrola moto, vadiš iPhone, pališ Game of Thrones, prvo popcorn, a onda cockporn. Tu si svoj svonko, Francuz u Toulouse, crnci u bluzu, Grci sa kibuzu, ako traže idi lično, onda idi lično, vadi pare, ali ne daj ti uzu. Veoma si brz, veoma si brz, veoma si brz, veoma si brz, brz. Veoma si brz, veoma si brz, veoma si brz, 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 brz. Veoma si brz,
brz. Da.